Ovo se tačno vidi, ovo iz neku konfekciju. U naselju Kumalak u Leskovcu na 2 hektara gomile raznog otpada. Državna parcela pored puta najpogodnije je za bacanje nepotrebnih stvari. Tu su nekad prolazila auta, kamion je prolazio, biciklama samo išao. Ja imam njivu tu preko, sad ne mogu ni peške. Tu su i mala deca, igraju se, drugo dolaze narkomani, dolaze dosta. Ima bačenih špriceva, ima bačenih tamo šta ja znam, raznih otpada. Bacaju komšije, dolazi iz grada, vidi se tu kombi koji prođe i bacaju. Leskovčani divlju deponiju neguju već 15 godina. U poslednje 3 godine na području Leskovca očišćeno je oko 350 ovakvih i sličnih deponija. One su bile čiste samo 10 do 15 dana, a onda je oko 200 ponovo obnovljeno. Reke na jugu Srbije su takođe omiljeno mesto za bacanje automobilskih guma i pokvarenih kućnih aparata. Može da se upeca čizma, šporet, grane, đubre, eto sve može to da se upeca. To znači da ova reka Toplač ima toliko šporeta? Jeste. U selima se najčešće odlučuju da otpad deponuju u kanale za odbranu od poplava. Ovaj kraj odavde. Znači meštani? Odavde, neće ovaj kraj dođe ovde. Oni bacaju tamo, naše ovde i tako. Kažem da ne baca, on stisne ramene, ti na to se završi. I tako, da ga prijaviš, već ne prijatelj. Čutiš pa ne vali, tako. Prema proceni ekoloških organizacija, samo na jugu Srbije ima više od 2000 divljih deponija.